Dragi moji, evo nas opet sa vama. Iako se nismo dugo videli, nemojte da brinete jer mi smo ispratili svaki detalj za drugi tri. Zato ćemo se u ovoj novoj epizodi baviti jednom aktuelnom temom. Lunom Đugani i Markom Miljkovićem. Nakon ulaska na Bele Atijas u velelepno imanje imaginarijuma Željka Mitrovića zadruga, više ništa nije bilo isto. Njen boravak u reality obeležavaju svađe kako sa bivšim supružnikom Gagijem Đuganijem, tako i sa bivšim sadašnjim zetom Markom Miljkovićem. Nakon jedne svađe sa Markom, Luna je doživjela nervni slom, a kako je to sve izgledalo, podsjetimo se u narednih nekoliko sekundi. Bude ovako, zašto ne možeš da sedneš i da komentariš u jebena? Zašto mora da bude sve ovako? Zašto mora da bude sve ovako? Jebeva mater! Jebeva mater! Jebeva mater! Polako, bre! Dođi, bre! Šta je? Nakon ove situacije koju smo zajedno pogledali i podsjetili se, Luna je doživela nervni slom. Oto, da vam dajete, bra! Bolesnici, ali muzite me da živi! Ti je mama! Mama ti je bolesna! Da živi više! Mama ti je bolesna! Ja da vam mater, da mog da crkve svi! A onda su Luna i Marko raskinuli. Ali ne zbog Anabele, već zbog Lunine afere sa Nenadom Marinkovićem Gastusom. Kako se navodi, Luna je noć provela kod Gastuza, onda je pokupio Marko, tada su se pomirili, Marko je vratio opet kod Gastuza. Kada je saznao o čemu je reč, Luna je sve negirala. Ali, na kraju mu je ipak i priznala. Jer moguće da ti sad radiš ovo što oni hoće? Šta što oni hoće? Da se ti ja svađamo oko jebenog Gastuza više, dve godine već. Ja tebi kažem da ja, gde sam ja bila, sve sam ti rekla. Sve sam ti rekao da došao, hoćeš da ti kažem sve detalje, hoćeš da ovako sad javno da pičeš šta sam radila mesec dana. U kafiću sam bila, razumeš? Nisam bila kod njega kući. Četam, Gastus živi u zgradi gde je Shop & Go u Zemunski kafije. Tu, te tri zgrade što su slušali. U Shop & Go. Samo te to pitam, znači u zgradi gde je Shop & Go. Alo, ja nisam bila kod njega, šta je sad hoćeš da mi kažeš? Šta sad hoćeš da mi kažeš? Nakon ove situacije koju smo upravo videli, prošlo je nekoliko dana kada su Luna i Marko opet imali žučnu raspravu. Na iznenađenje svih zadrugara, Marko je Luni poželeo sreću sa Gastusom. Ima podršku njene majke i okej, tu su taj neki kao šatro da budu... Ja stvarno ništa drugo ne mogu nego da stvarno poželim sreću Gastuzu i Luni čim izađe odavde. Ako Gastuz može da uđe, bilo bi dobro da se oni smuvaju. Pale su teške reči, proliveno je mnogo suza. Ali na kraju, Marko je ipak sve oprostio Luni. I dok jedni pričaju da je taktika, drugi misle da je osveta, a pak oni treći misle da je prava ljubav. Mi ćemo nastaviti da pratimo ljubavnu priču Marka i Lune, a za to vreme ostanite uz Telegraf. I nemojte zaboraviti da budete odgovorni i prema sebi i prema drugima. Vidimo se!